Nakon toplog Dubrovnika, najjeftiniji let dana 3 me je za samo 22 evra doveo u kišni Krakov. U Krakov sam letom iz Dubrovnika stigao baš kasno, pa mi se nije isplatilo da idem do grada i tražim smeštaj za nekoliko sati. Na aerodromu postoji zona za spavanje, ali su sva sedišta bila puna, pa mi je ostao samo pod. Malo sam se smrzao i od buke konstantno budio, pa sam rešio da oprobam sreću još jednom sa stolicama i uspeo, ali su 4 sata 20 evra, što me je nateralo na razmišljanje da za te pare može i hostel, ali nema veze, ipak je ovo avantura, a tek smo na danu 3. Odremao sam dodatno 4 sata i zaputio se ka gradu na kaficu i doručak. Kada nakon toplog Dubrovnika dođeš u hladni Krakov, a imaš samo jedan duks, ćao dug dan. Odlučio sam da i ovdje jedem tradicionalno, pa sam probao poljske knedle, ali nisu imali kafu, pa sam još neko vreme bio šlogiran. Krenula je i kiša, pa sam to iskoristio kao izgovor da sednem i na kaficu i osvestim da sam pre samo 4 dana pošao iz Srbije i do sada potrošio ukupno 62 evra na 3 avionske karte. Hteo sam i ovaj dan da iskoristim maksimalno, pa sam prošetao glavnim trgom gde se nalazi Bazilika Svete Marije, na kojoj trubaš svira sa vrha na svaki pun sat. I čuje se trube. Obišao sam i najpoznatiju pijacu, uživao u obojenim zgradama i Vavel zamku. A naravno, ja ne bih bio ja da se ne spustim do neke vode, ovaj put do reke Visle. I dalje mi je neverovatno da sam prešao praktično pola Evrope vazdušnom linijom, a tek je let dana 3. Ostalo mi je još vremena, pa sam uplatio tur ovim vozićem, jer je to bio najbolji način da naučim i bogatu istoriju ovog grada. Tu sam video Jevrejsku četvrt, Schindlerovu fabriku, gde je sniman i čuveni film, i socijalistički planski grad Nova Huta. Ovim vozićem ovdje sam upravo završio turu po Nova Huti i Jevrejskoj četvrti i to bi bilo to za Krakov. Sada idem na aerodrom jer me čeka večeras novi let broj 4, koji me za 20 evra vodi na novu destinaciju. Požurio sam na aerodrom da uhvatim novi noćni let. Posle 3. leta letanje mi je postala svakodnevnica, a nisam još ni na pola puta. Ipak danas se posebno radujem što ću opet spavati u udobnom krevetu i tako skupiti snage za naredne letove i 4. grad, koji je na nekoj toplijoj destinaciji. A vi me zapratite da ne propustite o kom gradu se radi.